Željela je da bude uspješna žena i sjeni, ali u tome nije u potpunosti uspjela. Postala je uspješna, ali nikako u sjeni. Jelena Đoković sa nama. Hvala na najavi. Dobro nam došli u Sarajevo. Hvala vam puno. Evo, kako sam rekla, u Sarajevu ste iz vrlo lijepog razloga, ali niste prvi put u Sarajevu. Dolazite vi često u Sarajevo. Da, ja sam domaća već ovdje i baš volim da se vratim i često ponedjeljkom dođem, pa onda svratimo i do City Puba na muziku. I nekako lepo emociju u meni budi Sarajevo svaki put kad dođem. Upravo sam željela da kažem šta je to što vas najviše asocira na Sarajevo i šta je to obavezno što morate uraditi kada dođete u Sarajevo. Muzika. Pa volim i da prošetam čaršijom zato što mi je nekako taj osjećaj, kao vratila sam se u prošlost, tako nekako, ne znam, baš mi je lepo. U neku prošlost koju sam slušala, jel te, nisam je živela, ali kada su mi pričali o tim lepim vremenima, baš mogu da ih proživim i sama sada, kao da su to ta vremena. Pretpostavljam onda da je vaš izbor pop, rock scena sarajevska. Da, da, da. Kada sam u Sarajevu, to je moj izbor. Ali kada sam van Sarajeva, slušam stvarno svakakvu muziku, jer za mene je muzika prosto zov duše, jel te, ta harmonija koja spaja ljude i koja širi neku ljubav i, dobro, naravno, postoje različite vrste muzike, ne mogu baš svaku da svrstam, ali onu koju ja biram je uglavnom ta koja povezuje. Ko je omiljeni pjevač iz Bosne i Hercegovine? Oh, sad ste me stavili na ovako, pa ne znam, ne znam, ja ni ne znam da li pamtim uopšte ljude po imenima, toliko više muzika kada me onako razgali, ali ajde, Dino Merlin je neko s kim sam odrasla i ko mi je, već sam, koliko sam puta već slušala njegove koncerte i uživala u njegovoj muzici, eto, njega ću da izdvojim ako mogu. E pa drago mi je da, i drago mi je što ne kažu uvijek samo ćevapi, pitaj. Sarajevo ima puno toga, svakako. Pa ja stvarno trebalo bi da probam ćevape i to me nekako mi je na to-do listi. Nisam dugo jela meso, pa nisam sigurna da će mi to toliko prijati i biti gušt kao što bi drugima bilo, ali desit će se i taj slučaj sa mnom, pa javit ću vam kako je, ali sigurno vi imate toliko lepih razloga zbog kojih ljudi dolaze i to mi se čini da je postalo baš zauzeto Sarajevo. Mnogo ljudi ima i čula sam da su i lokalci sami rekli da sad sve više i više ljudi dolazi i da ste i vi osjetili težinu turističkog mesta, da to nije baš tako uvek zanimljivo onima koji žive ovde. Pa da, da, to je nekako, čini mi se, problem svakog glavnog grada, ali i ljepota. Ima to sve svoje prednosti i mane. Evo, drago mi je da se imamo priliku susresti. Kako sam i rekla, ovog puta ste poslovno u Sarajevu i vrlo lijepim razlogom da najavite jedan veliki događaj, ali i da obavite jednu radionicu. Tako je, ovdje smo da najavimo događaj koji će biti 9. oktobra u kulturnom centru, ovdje Bosanskom kulturnom centru. Nadam se za veliki broj roditelja i stručnjaka koji rade sa decom, ih dolaze u kontakt sa decom, naravno i bakama i dekama, ne mogu da ih izostavim, jako su bitni. Dovodimo stručnjaka za rani razvoj, čoveka koji je, između ostalog, možete i njegovu knjigu da nađete u knjižarama, dr. Gordon Newfield, koji je pisao knjigu sa Gaborom Mateom, koji je bio prošle godine sa nama isto ovde. Mi nastavljamo da podstičemo razgovore o porodici, zato što to je nešto najbitnije što prestaje da bude tema, da kažem, razvoja društva, a ona je najbitnija za razvoj društva. Pa mi eto tako je vraćamo na scenu i možda ponekada to ne dopre do svih. Pa evo, putem vaše televizije pozivamo što veći broj ljudi da dođu, da nam se pridruže, da pokažemo koliko nam je stalo do porodice i tradicije porodice. Meni je drago da se vi bavite tom temom, jer čini mi se da smo trenutno u jako nezahvalnoj situaciji, da nam porodica zaista je prilično ugrožena, ali i ta najosjetljivija kategorija djeca. To je tema koja je stvarno neiscrpna i čini se da društvo je toliko se trudilo da napreduje tehnološki, ekonomski, da
je uvelo jedan način života koji baš nije od pomoći porodici, odrastanju i odgajanju deteta u pravim vrednostima. Roditelji su prezauzeti, rade puno poslova, dugo su na poslu, deca su prepuštena institucijama, telefonima, postoji gomila aktivnosti koja odlači decu od porodice, od te srži gde se nalazi ta ljubav i podrška i prostor da budu svoje ja, autentično, da žive. I mi, eto, sa ovakvim radionicama i dolaskom na vaše prostore i podsticanjem ove teme želimo da vratimo to na dnevni red. Dakle, da se ne prepustimo tom sistemskoj organizaciji društva, već da ipak stavimo ovo kao najbitniju temu oko koje treba sve druge stvari da se rešavaju, a ne nešto što je usput. A mi smo se prepustili tom talasu i sad porodica nešto što je usput. Čini mi se da smo počeli nekako da gubimo svoju decu i upravo ovakvim radionicama trebamo da nekako i roditelje opomenemo da se vrate sebi. Gubimo decu i tako što im prepuštamo telefonima i tabletima i igricama. To je, da kažem, problem svakog roditelja danas i gubimo i zato što deci postaju uzori tamo neka druga deca. A ne može dete da predvodi dete, dakle emotivno nestabilna osoba ne može biti emotivni oslonac malom detetu, a detetu je jako neophodna ta emotivna privrženost i to je opet ono što vraćamo na dnevni red i dovođenjem ovakvog stručnjaka koji baš nas podsjeća na takve postulate porodice, da praktično detetu je neophodna ljubav, oslonac, podrška, privrženost, razumevanje, prostor za igru, prostor za ispoljavanje svih emocija koje osjeća, ta bezbednost u okviru porodice, baka, deka, mama, tata. To je ono što se, nažalost, izgubilo jer su se ljudi preselili u veće gradove, bake i deke više nisu tu, čak i bake i deke rade. Dakle, sve je to postalo onako malo izvrnuto i otežavajuće za jedan zdrav rast deteta. Vrlo često roditelji da nadoknade ljubav kupuju svojoj djeci i možda ih obezbjeđuju materijalno, ali što kažete, djeca ostaju bez ljubavi i osnovnih stvari koje su njima potrebne za razvoj. Evo, vi ste neko ko može sve omogućiti, je li tako, svojoj djeci, ali sam čula negdje da ste govorili da i takako pazite sa tim. I pazim i grešim. Ne želim možda da sebe stavim na da kažem, neko postolje nekog roditelja za primer, jer i sama ovakvim dolaskom kod vas pokazujem moju ranjivost kao roditelja i izloženost svim ovim društvenim poteškoćama i moja porodica jako često putuje i razdvojeni smo, imamo naših problema koje deluju često nepremostivo. Naravno, moji problemi nisu ni upola ili možda jesu, ne znam kako to svako procenjuje i svoje pozicije, njemu je muka teška, ali hoću da kažem da svaka porodica proživljava svoje poteškoće i jako je teško danas biti roditelj i zbog toga podrška je neophodna svima nama. I mislim da svaki roditelj radi najbolje što zna i najbolje što može zbog svog deteta jer ga voli. Ali često mi delamo iz ljubavi ili straha. A nažalost, strah je postao predominantan. Mi smo okruženi zastrašivanjem sa svih strana. I ovo je ono što naša fondacija ne želi da bude roditeljima. Naprotiv, mi želimo da im budemo podrška i da ih osnažimo da veruju da su oni najbolji odgovor na detetove potrebe. Dakle, najbolji odgovor svom detetu. I da li smo u tome uspešni, nadam se da ćemo biti i zato pozivam stvarno veliki broj ljudi da nam se pridruži i da se to proširi kao najbitnija tema ovog društva, da ne postoji ništa bitnije od ovoga, da treba da zaustavimo vreme radi ovoga. Da, apsolutno, jer što kažete, i vrijeme da zaustavimo, ali vrijeme i ljubav su najpotrebniji djetetu, a ne materijalne stvari za kojima nekako svi trčimo. I oprostite, ne želim da vam prekidam nit, ali ali vreme kao vreme ne znači ništa ako ga mi ne ispunimo energijom našom i prisustvom, jer mi smo svi vremenski proveli jako puno vremena sa našom decom tokom korone, ali smo svi bili na tabletima i negde drugo.
Tako da to vreme nije baš nužno jedini, da kažemo, jedina odrednica koju treba da roditelji provode po ceo dan, ali ne znaju kako da kvalitetno provedu vreme, zato što su i oni izgubili neku volju i motivaciju. Stvarno je teško, ali opet kažem, uz pravo okruženje stvarno postoje načini kako da se motivišemo i da spoznamo neke druge načine kako da budemo što bolji. Vi ste govorili da vrlo često sklonite telefone. Kako uspijevate u današnje vrijeme? Sve mi je teže, zato što dok su oni stariji, tako ja povećavam intenzitet svog rada i onda kada povećavate intenzitet svog rada, onda ste više dostupni ljudima da vas zovu. Ali dok su bili mali, sam se krila u toaletu. Tako da ne vide u mojim rukama telefon, da ne bi pomislili da je to jako bitna igračka, jer oni u stvari gledaju od roditelja i vide kako roditelj se ponaša, pa onda kopiraju. Ne mogu ja njima da kažem, nije ovo, sine, bitno, ovo ne valja za tebe, a ja po ceo dan na tome. Prosto kontradikcija je velika i deca su vrlo pametna i oni to mogu da odmah nas pročitaju. Tako da sada oni već imaju neke drugačije aktivnosti i nisu po ceo dan sa mnom, pa da ja moram da se krijem. Ali i oni već počinju mene isto da opominju jer su stvorili neku vrstu averzije kada ja koristim telefon i naravno kada dođu iz škole takođe traže. Moji drugari imaju telefon, zašto ja nemam, zašto nama ne daš i tako dalje. Znači ja imam takva pitanja stalno i da nisam dobra mama zbog toga, jel? Da, vrlo nezgodna situacija kako izbalansirati sve. Pa jeste, ali mislim da svi mi imamo različite metode i različite izazove kako da nešto izbalansiramo. Ne može neko ne priušti telefon, znate, neko može pa da, a neko može a neće. Svako ima različitu dilemu, ali ako već spoznamo zbog čega nešto radimo, onda treba da dosledni ostanemo u tome. Da ne bude sad može, sad ne može. Svaki čovjek, kaže, ima svoj problem i nekako je njegov najveći. Tako da, malo prije kada ste govorili, možda nemam problem sa materijalnim stvarima, ali imate jedan drugi isto problem. Kako zaštititi svoje dijete s obzirom na popularnost, s obzirom na izloženost medijima, cijelom svijetu? I to je jedan teret. Teret s kojim živimo i ne znam da li na pravi način pristupam tome i da li se ponašam kako treba. Nekada imam osjećaj samo da je to bezizlazna situacija, da moja borba sa tim je kao borba s vetrenjačama, nema nikakvog. Nekome je telefon zabava, mi smo na tom telefonu kao zabava nekom. Hoću reći, mi smo sad taj predmet koji će uvek biti nekome zabava i neko će uvek gledati da od nas napravi tog nekog klovna koji zabavlja. Ja se iskreno nadam da ovaj prostor koji mi dobijamo u medijima je ispunjen kvalitetnim sadržajem, dakle da naša porodica ipak predstavlja neke vrednosti koje su dobre za društvo, pa samim tim sva ova pažnja nije prazan prostor, da kažem tako, i to gubljanje vremena, a onda to me nekako teši, ali da volim taj deo našeg života nije, baš ne mogu da kažem. To je ono upravo što sam ja i rekla na početku, željeli ste da budete nekako u sjeni, ali sudbina je htjela drugačije, ali možda baš zbog toga što ste tu na ovom svijetu sa nekom misijom. Pa jeste, promišljamo, stvarno se trudimo da na pravi način iskoristimo svu tu ljubav i pažnju koju smo dobili. Nije lako jer treba ostati autentičan u svemu i ne prija to svakome, ali i svako će naći nešto da nam zameri. Ja se stvarno se nadam i verujem da koračamo svi zajedno na neki dobar put. Da će to biti dobro, kogod je sa nama i uz nas. Zašto ste se odlučili da sav svoj poslovni život posvetite humanitarnom radu? Nije sav, doduše, ali je veliki deo. Moj posao je vrlo usko vezan za mog muža, pa samim tim podrška njegovom brendu je tu ključna, ali ovo je moja strast i ljubav i potreba da
ta sredstva koja mi dajemo i koja dobijamo takođe od ljudi koji podržavaju nas i naš rad, ipak budu iskorišćena maksimalno i na pravi način, a to ne mogu da poverim tek tako nekome i da očekujem da će se to na pravi način iskoristiti i zato smo se mi toliko posvetili da imamo fondaciju gde rade zaposleni, kojima mi plaćamo plate, koji se trude da maksimalno iskoriste sredstva, da to bude profit za društvo, a ne za naš džep. Dakle, to je, da kažem, jedan pristup poslovanju naše fondacije koji je profitabilan, iako smo mi iz neprofitnog sektora i koristimo te postulate i sve ono što smo naučili da primenimo da to stvarno se umnoži u društvu, pa zato sistemski pristupamo problemima i mislim da to dobro radi, da to je dobar metod, pa samo ovo predavanje kupovinom ulaznice se to usmerava ka programima za pomoć besplatno i tako nekako svi učestvujemo i mislim da je to dobro. Mislim da je to dobro. I ono što je najvažnije, nekako širi se jedna lijepa energija, što je vrlo važno i evo što koristite, kako ste i rekli, svoju popularnost za povratak pravih vrijednosti. Prilično smo skrenuli sa puta, sad treba onako da prikočimo i da se vratimo na ono naše iskonsko. Neko će se složiti, neko neće. Šta da kažem, trudimo se najbolje što znamo. To je valjda i svrha postojanja. Mi se vidimo 9. je li tako? U Sarajevu, u Bosanskom kulturnom centru. I evo možda za kraj neku poruku za sve naše gledaoce, za sve roditelje. Pa ništa, pridružite nam se, radujem se da se vidimo, radujem se da zajedno delimo naše muke roditeljstva i da promišljamo kako bolje da odgovorimo na ove izazove. Hvala vam puno. Hvala i vama.